Pomaže Bog, braće i sestre. Dragi prijatelji, hoću da vam se obratim na jednim kratkim intervjuom. Prvi put posle puštanja iz pritvora i objasnim šta se sa mnom desilo. Ja sam po dolasku u Srbiju svojim privatnim poslom zadržan na aerodromu. Došao sam u 6 sati popodne na aerodrom, sletao sam i držan sam nekoliko sati bez obrazloženja. Kasnije sam shvatio da je u stvari to bilo vreme da tužioc napiše tužbu. Posle pisanja njegove tužbe sam uhapšen i odveden u pritvor u Kruševac, a pre toga u 3 sata noću izveden pred zamenika tužioca, gde mi je pročitana jedna smešna tužba. Ja kao četnički komandant nisam pristao na nikakve dogovore i na nikakve ponude. Jednostavno sam rekao, ako sam kriv, vi me sudite. Ja ne bežim od ničega, sve što sam radio u životu, radio sam časno, pošteno i s ljubavlju. Međutim, u njih nije bilo više dokaza, nije bilo više potrebe da me drže posle, 10 dana u pritvoru. Morali su da me puste i sad i dalje traže, po rečima tužioca, dokaze kojim bi me osudili. Jasno je da se radi o političkom procesu protiv mene, ali s verom u Boga i sa mojim zaštitnikom Svetim Nikolajem Čudotvorcem, ja verujem da ću i ovoga puta da pobedim ovaj režim. Iskoristio bih priliku da se zahvalim svim prijateljima koji su mi dali podršku, jer to su na stotine mailova, poruka iz Novorusije, Rusije, Francuske, Poljske, Bugarske, Rumunije, da ne nabrajam, znači bez njihove podrške bilo bi teško. S verom u Boga i hvala.